našao 1500 davali, a malo drita bogovi za futbol, to neko. 3 sata. 3, jako sata, ne kažem. Ako ne, to mora šaljati. A? Neka bara, da, malo da, ja mu rekao, gotovo. Znam da sam se gotovo. Ajde. Bara iz ruke. Ja da možem biti sočeva, možem se ti kažem. Ajde. Da, znam. Da ja da se vratim, da znam da kad se vratim, što ću gledati. Poslije došlo od 6 minuta. Ne znam štip, da kad ne idem sam okolo, idem sam okolo, idem sam njih. Buk ide posle mene. Buk ide pobjedan sam. Generacija da sam. Ja, Luka bi opratila malo. Ne može da mogu uvijek i ide. Da, upravo te sam bilo. Da, ne, to je važi, brat. Da BF ovdje će ti odmah ideš, ne pare ni budu ti trebalo. Ako slučajno ne se najde, kaži mi jutre, pa da im ubrzam ovdje od štim da se vraćam ovdje. Važi. Dame, da će parkam od šarene, kraj Luka sa taksi će parkati. Da, gleda. To mi snima mene, znaš? Da. Što je rekao, da, važi. Da, gotovo, uživaj. Važi, gotovo,
Karki! Haydi.